Poštovani gledaoci, vi ste upravo gledali 105. emisiju koju su i ovoga puta za vas pripremili Aleksandar Petrović i Boban Buligović Pišta. Pre nego što završimo našu emisiju, evo još jedne informacije. 24. aprila u diskoteci Nachtwerk gostuje Hara Matahari. Sve ostale informacije možete dobiti na www.nachtwerk.at. Bilo je to sve za ovaj put, vidimo se ponovo za dve srede, a ako ste propustili našu emisiju, možete je pogledati na našoj web stranici. Šta drugo reći, osim veliki pozdrav od ekipe XU in Wien.